Naslikano more. Na obali Mirnog mora nalazio se svetionik, mala kula koja je na svom vrhu imala svetiljku. Oko svetionika ležalo je kamenje raznih oblika i veličina. Boje su bile interesantne, od sive, plavičaste, zelenkaste pa do tamne nijanse braun boje. Sjaj ovim stenama dodavalo je blistavo sunce i morski talasi. Od početka leta dečak Ivan dolazio je na ovu plažu. Tu nije bilo mnogo kupača. Uživao je. Sa njim svuda išlo je štene. Kućni ljubimac Leo. Zajedno kupali su se u plićaku i posle leškarili su na plaži u hladovini ispod stare, razbarušene, ogromne palme. Morski vetrić donosio je svežinu sa mora. Ivan je posmatrao spore talase koji su se valjali sa pučine ka obali. Učinilo mu se da neko majušno biće pliva ka obali i video je morskog galeba koji je lovio ribu blizu obale. I izletela je ova ptica iz mora, doletela na krošnju palme iznad Ivana i psetanceta. Ivan je počeo da tone u maštu, a galeb je mahnuo krilom i kao učesnik mađioničarske predstave na jednom Ivan je video prvu sliku. Brod! I bio je prepun nekakvih čudnih školjki koje su se otvarale i zatvarale u ritmu talasa kao muzike koja je odnekud iz neke školjke dolazila. Sve je bilo svetlucavo, melodija morska kao šum talasa i ptičja pesma. Iznad svih školjki na palubi stajao je galeb, a na najvećem kamenu morske trave napravile su sliku sa morskog dna na kojem svetlucali su raznobojni sjajni korali i kamenčići i ribice i trave i rakovi morski konjići. Ivan se prepustio mašti. Počeo je i sam da zamišlja pejzaže, predele koje je video kraj mora. Poželeo je da sve to naslika i sledećeg dana počeo je na kamenčićima da slika male slike. Za pribor koristio je majušnu četkicu i akrilne boje koje su se brzo sušile i nije ih spirala voda. Na jednom kamenčiću naslikao je morsku zvezdu, na sledećem naslikao je galeba, a zatim na trećem ribicu, pa još jednu ribicu i morskog konjića. Rak je bio sjajno crven, a školjke su otvoreno pozdravile i pokazivale svoje bisere. I tako ispod stare palme na plaži svakodnevno nastajala je nova izložba slika, naslikano na stenovitom kamenju. I posle nekoliko dana pod velikom palmom nastao je bajkoviti krug. Iznenađeni šetači svakodnevno su svraćali da pogledaju nove slike na kamenčićima. Ivan je u svemu uživao do kraja leta. Nastale su mnoge slike
a kad je leto zamenila jesen, Ivan je svoju izložbu preneo u svoj dvorišni vrt. I bajka se nije završila. Produžetak će biti opet sledećeg leta na ovoj morskoj plaži.